Šta mi, Olga, što ste zamišljeni? Zamišljeno sam, razmišljam, doktorka, koliko sam ja prokleta što sam žensko. Što? Pa kako što, gledajte, ako hoću seks, onda sam kurva. A ako galamim na poslu, onda nisam primila onu stvar. Ako psujem, onda sam prostakuša, žena ne sme da psuje. Ako koristim šminku, onda sam flertuša, što znači da sam laka. A ako ne koristim šminku, onda sam Hitler koji ne ume da se zabavi. Što si Hitler? Pa zato što, kako što, žena mora da uživa, da hoće da se zabavlja. Žena je tu da napravi vrelu atmosferu. Jeste primetili, na primjer, da žena kada sedi sa muškarcima, oni svi pričaju neke masne viceve, nešto. Pa dobro, vi ne morate da reagujete na to. Kako da ne reagujem kad me provociraju? Oni traže da ih podgrevam. Oni stalno to traže. Onda drugarica pre neki dan kaže, ti flertuješ sa mojim mužem. Kaže, otišla si sa njim kući, ti si fuksa. Pa čekajte, ste flertovali? Pa ja sam flertovala ovako, igrala sam se. Čovjek me pitao najnormalnije da me odveze kući, bila je neka proslava. Ja rekao, ajde, dobro, možeš da me odvezeš kući, pa što da me ne odveze? Mislim, pa nisam joj ja kriva što se udala za budalu. Ja kad vidim da je u pitanju budala, ja onda flertujem, jer su oni svinje. Hoću samo da vidim dokle svinje idu, dokle idu granice njihove. Pa znam, ali zašto flertujete s drugaricom i mužem? Pa dobro, doktorka, nije to klasičan flert. Nije to flert, ja više onako, to je test. Ja njih testiram da vidim šta će da se desi, ali ne možete da verujete šta se desi. Znači, samo im pokažete, ja ovako podignem, reko, ja opukla mi, reko, čarapa na butini. Oni se odmah upecaju. Nisam baš sigurna, vama to prija ili vam ne prija? Naravno da mi ne prija, ja vam o tome pričam. Kako može da mi prija da me neko posmatra kao telo, kao seksualni objekat? Oni nas samo gledaju kao telo, te čarape, te štikle, te, da li su mi velike sise, da li mi je veliko dupe. Pa evo kolege na poslu, mene niko ne gleda u oči. Oni svi gledaju meni u sise, ja ne znam više šta da radim, da odsečem sise. Jel mislite da bi to pomoglo? Ne, mislim da bi pomoglo. Ja kad bi odsekla i sise, čak i nogu kad bi odsekla, oni bi mi onda gledali u dupe.